Šta biste uradili da vam je pradeda u nasledstvo ostavio vinsku kuću staru više od 150 godina? Da se još nalazi u Župi, u Poljanama, u Lukarevini. Da li biste je prodali ili biste se potrudili da joj vratite stari sjaj? Postoji još jednostavnije rešenje, a to je da vas prijatelji prijave za serijal Moja dedovina. Ako ste od Kruševca išli prema Kopaoniku, naišli ste na župske vinograde. Nadomak varoši Aleksandrovac je Lukarevina, mesto u kome su pradedovi pravili vinske kuće kako bi lakše brali grožđe i pravili vino. A danas su mnoge od njih napuštene i čekaju da neko od potomaka dođe i da im novi život. Za današnjeg učesnika epizode Moja dedovina stigla je zanimljiva prijava. Poslali su je vinari iz Župe i prosto su napisali: mi ga prijavljujemo zbog njegovog poštenja. Bratislav Rakićević Bata, 1973. godište, otac troje dece, a od pre nekoliko nedelja i deda, tako mlad. On je taj koji će obnoviti svoju dedovinu, a mi ćemo mu u tome pomoći. Naš domaćin Bata ne odustaje od svoje dedovine, iako se mnoge okolne stare kuće ruše. Pa važno je, znači, eto, da stanu ti neki koren, da se to zaštiti, da se, jer znači oni su se nekad mnogo mučili da to stvore kapital, mnogo su zemlje kupili, sad znači da se to, eto, da se obnovi, da se to radi, da se začuva. E sad šta će da bude dalje, da će moja sina, deca da nastave mojim putem. Mislim da si imao otvorio dobar put, evo, uvek smo pričali da će ta Lukarna da zaživi, znači za nekih možda, kad sam ja bio dete, 20 godina, za 33 da zaživi i možda se to sad vreme okrenulo, da će ona da nekad ima neku perspektivu, da se znači tu dođu neki turisti i gosti, da se to malo krene, da faktički prodamo, znači, vino na svom pragu. Bata želi da dedovinu obnovi zbog prošlih generacija koje su se mučile da ovo stvore i njihove slike čuva kao nešto najvažnije u kući. Pradeda Milen i praba Zorinka. Znači, ja mislim da su oni u kući napravili možda pre 150 godina. Moj pradeda imao, znači, konja nekad, on nije se s konjem išao pešaka u to vreme, znači, to je bilo nekih 20 godina, znači, 100 godina, znači, taj je imao konja. On je to i fijaker imao, znači, to su, znači, prvi stvaraoci ovih naših poljane Lukarevine. Zatim idemo, evo, moj deda i baba, znači, to je Jugoslav i Miljojka. Oni su, znači, to posle nasledili, održavali se do kuću koliko su mogli, proradili u ostanje da bude, da ne padne, da propadne, da stane dalje, da bude u funkciji. Naš domaćin lista album svih onih koji su na ovoj dedovini radili i dan i noć, a nada se da će i nove generacije to poštovati, ceniti i sačuvati. U Župi je postojalo na desetine ovakvih naselja sa vinskim kućama, ali je ostalo samo nekoliko. Lukarevina ima još dve, tri kuće koje su opstale. Jedna je Batina i naša misija da je spasemo ima širi značaj, da sačuvamo i svedočanstvo života predaka vinara Župe. Domaćinu smo doneli 6 prosečnih plata. Probaćemo da nabavimo materijal, angažujemo radnike koji nedostaju, pozovemo u pomoć prijatelje, rođake. Sprat gore, a i sprat dole, bit će veliki izazov u naredna 4 dana. Zadatak nam je da kuću dovedemo u stanje da mogu da je koriste i gosti i familija, a zatečeno stanje nas plaši od samog susreta. Evo ga plan za prvi dan. Planirano je ovako, da se ovde u Lukarevini, u Župi, uradi prvog dana sledeće. Da izbacimo sve što nije potrebno. Znači, dosta toga mora da ode na đubre i ja mislim da domaćin toga mora da bude svestan. Druga stvar je da se neke stvari premeste u ovaj jedan očišćeni deo. Onda da vidimo šta ćemo sa podovima, jer jako je komplikovano, potrebno je da se kompletna zemlja iznad tih dasaka na spratu skine da bi radnici koji rade pato se to uradili novo i uradili iz početka. I ono što mene naročito plaši, to je šta ćemo sa tim delovima fasade koje je potrebno obiti, pa onda o nekom specijalnom
masom sve to srediti, jer ne smemo bilo šta da mažemo po tim zidovima, jer je kuća pod zaštitom Zavoda za spomenike, i da se sve to osuši i da stignemo za 4 dana da sredimo tu fasadu s polja, a uz to da sve unutra bude gotovo. Prvi dan počinje, neka nam je Bog u pomoći. Osnovno pitanje je bilo ko bi mogao da pomogne domaćinu i nama sledeća 4 dana. Kroz glavu su nam se motale dileme. Hoćemo li imati dovoljno uporne i spretne ljude da nam pomognu? Majstore koji znaju da rade na ovako starim objektima. Prijatelje koji će da zasuču rukave i potegnu kad zapne. Narod je počeo da se okuplja. Supruga našeg domaćina nas je dočekivala, a mi smo počeli da shvatamo da će nam fizička radna snaga biti i biznismeni, poznati vinari širom Balkana, koji su jako emotivno povezani sa našim skromnim domaćinom. On je mlađi od mene 2 dana, samo i praktično još iz porodilišta, to nam je bio prvi susret. Tu smo se prvi put sreli, nismo znali naravno za to, ali znamo se ceo život, bukvalno. Bratislav je moj školski drug, zajedno smo krenuli u srednju školu, odatle se znamo i maltene zajedno smo krenuli u proizvodnju vina, nastupanje na raznim sajmovima, tako da je Bata uvek bio aktivan i uvek je bio uz nas da budemo svi zajedno, da predstavljamo župu. Bata je dobar čovjek, ono što se kaže pravi srpski domaćin. Fin, tih, smiren, sa puno dece, vredan. Za njega nema neću, ne mogu, nemam vremena. On uvek može, uvek hoće, uvek ide. On svoj posao da ostavi, a drugom da pomogu. E, on je takav čovjek. Njemu nikad niko ništa nije pomogao. Sve što je stekao, stekao je sam. I to je jedno veliko poštovanje. On zaslužuje. Mi kad pravimo maturu i kad idemo na matursko veče, znači, Bata se diče Losovre. Jer Bata je čovjek koji je sve svojim rukama stekao. Mi to jednostavno volimo, poštujemo. Znači, nikad, čovjek samo svojim radom, znači, on nikada nije dobio države ništa. Sve svojim radom. I on se i ne žali. To je, mislim, onako da kažem, jedan... Teško je naći takvog druga. Ali je velika cijena imati takvog druga. To je pobeda. Jasno nam je bilo da postoji još jedan motiv zašto ljudi dolaze da pomognu. Svi njima bliski ljudi znaju da su protekle godine ovoj familiji bile jako teške i neizvesne. Prvo, čovjek na nekom sajmu vina upozna Batu i on kaže tamo treba mi, ne znam, toliko vina, toliko ti otvorakije. Bata poveruje tu priču i on mu to da. On mu nikad ne plati. Posle toga zadesi to da mu umre otac. Žena mu se razboli od tumora, što je strašno. Umeđu vremenu... Meni je konstatovan tumor. I to maligni tumor, 4. stadijum, koji je, nažalost, 99% su ljudi rekli da je to neizlečivo i da je baš sam jako bolesna, ali da li je to bila moja upornost, da li je to nešto, dar od Boga ili kako već, ali ja sam to nekako prebolela. Sad imam ponovo neki problem koji se javio. Posle ovoliko sreće i unuka i sve što se desilo, evo sad ponovo nešto. To su bili neki teški trenuci u to vreme. To je znači bilo pre 6 godina, međutim sad opet ima neke dice da se to opet nešto pokrenulo, se povratilo. Mislim da ona se osjeća, vidite, dobro, vidite se, pričali ste. Rezultati dobri, sve je dobro, znači, ali ne znam, vidjet ćemo. Mislim, to je naopaka bolest, opaka sad. Šta će da bude, vidjet ćemo. Mislim da će da proguraju ovu situaciju. Jer kad nam prvi put bilo, znači, mi smo mislili to je gotovo, posle da smo bili, to je pre 6 godina, bili mladi, znači, deca mlada, svi mladi. Ali ja to naišli, znači, na jednog doktora dobrog, da bi ostala nesposa, da bi ostala bez oka, to niko živio ste. Jer, znači, 1000 dio minuli sam bilo da stane ili bez oka ili na postelji. I
niko nije teo to da se to vidi, da se oni boje, da se... Ja nisam se nija bojala, ja sam krenula i rekla idemo samo do pobjede i da sve stvorimo za decu i da imaju oni. I evo sad, hvala Bogu, i ovo sad ćemo sve lepo da im napravimo za njih, da oni sutradan imaju da žive od ovoga što smo mi nešto započeli. A nadam se da će da izguramo svi zajedno do kraja. Prijatelji i komšije su za nas imali jasnu poruku. Počinjemo i ne gubimo ni minut. Nestajemo dok ne završimo ovu dedovinu. Ali samo kotrljenje. Ma samo kotrljenje i braca neka ga rastavi dole i molim lepo. Ali tako? Ajmo samo. U pomoć su prvo pristigli vinari župe, stari prijatelji. Braco, ali može nešto se iskoristiti od ovog? Može? Može za ogradu. Bravo, tu. O, dovolj, tu ga diži tamo. E, i neka ga on rastavi. Ovo je za pranje. Da vidimo šta ćemo na kraju da dobijemo kad operemo ovo. Au je. Uf. Je li ima neko one veštačke suze ili nešto tužno pričajte? A, puna prašina. Šta je sa to? Ne da ruši kuću. Podelili smo se u dve ekipe. Za gornja i donja delovanja. Raščišćavanje dedovine je pola posla, ja to stalno pričam. Jednostavno mora da dođe dan kada će domaćin da kaže bacamo ono što nije potrebno. Na ovoj mobi imamo i doktore nauka poput Radovana. Mogu sam mehaničar, ali si doktor. Pomaže i Bog. Бог помогу. А мог би ти имал да но помоги. Е, мој доктор. Сад како горе една екипа расчишћава, тако нама прашина пада на главу. И они кажу да је најверојатније Боци, пошто има највише кила, да он тренутно шета, пошто нам пада жешће. Има такав господ да му дајте вани ко ши ово. Боци, конски друг нашег домаћина, је под посебном тензијом и тремом шта ће на крају бити. Naguta smo se prašine, onako baš. Ali smo brzi, iskreno. Evo ga, poslednji komad iz ove prostorije, ne znam šta se gore dešava, ali sam shvatio da je moba čudo. Serijal Moja dedovina je bazirana na mobi, da okupimo prijatelje, kumove, braću, da zaduže dnevnicu, kako se kaže, da pomognu domaćinu jedan dan, a on će se u budućnosti odužiti njima. Vidite kako to funkcioniše, čas posla. Mi sad idemo dalje da pokažemo šta to sloga može. Pitate se šta ćemo uraditi sa ovom starom kućom. Čeka nas prostorija u prizemlju. Njeno stanje trenutno nije baš najsrećnije, tako da tu imamo gomilu radova, od podova, preko zidova, do nameštaja, čitavog interijera, da bismo dobili jednu, ajde tako da kažem, gostinsku sobu u kojoj će neko moći da sedi i da proba vina koja braca pravi. Kada odemo na sprat, prva prostorija u koju ulazimo trebalo bi po našoj zamisli da bude opet neka vrsta gostinske sobe gde će biti neki krevet gde neko može da prilegne ko neće baš moći za volan. Idemo dublje u sledeću prostoriju, tamo nas Boga mi čeka posao. To bi trebalo da bude porodična soba gde može i naslednik, koji je rođen pre nekoliko nedelja, da odrema kada oni porodično dođu na svoju dedovinu. Idemo sve, od podova, plafona, radimo zidove, radimo okolinu, a Boga mi koliko ja znam i put.
Šta si uradio bo to? Bacili smo mu. Polomilo se, izbacili smo. Eto, meni je krivo, to sam ja mislim da sačuvamo, zato što je baš to tradicionalno taj krevet koji nije dimenzija, nisu ljudi bili, da kažem, ono, veliki, nego se spavalo dijagonalno. Da li nama samo fali ovo izbeđe? Viš, imamo sve. Ako su ovoliki ljudi bili, koliki su bili veći? Jeste, nama fali samo izbeđu. Ali sad uzmi ti pa na tovari. A nismo uspeli da snimimo koliko si se ti iznervira. Neću ja ni da... Ja to neću da bude rešen. Ja to neću da pokažem. Ali on tvrdi da ima identičan krevet za sutra, ovakav identičan. Ja su stigli dušeci. Ovde je sada problem što su stigli dušeci po meri pravljeni za ovaj krevet. E sad, krevet naš ima sad kakvu mi hoćemo dimenziju, znači više nije problem. Dobro, pošto vidi, ja ti ja objasnim. On čovjek tvrdi da ima. To je nemoguće. Mi smo radili po meri ovog kreveta. Ako on ima, neka ga donese. Ali ja tvrdim da nema. A ti onda moraš da staneš ispred kamere i da kažeš želim da se izvinim mom školskom drugu u Bratislavu zato što on ima identičan krevet. Ja njega mnogo volim, ja neću njemu se izvinjavam, ali nije smio da uništi ovaj krevet, bre, Srbine. Drug našeg domaćina Bate Boci naumio je da šmirglamo i sređujemo stare krevete. Ja sam naručio dušeke i sada nam se sve srušilo kao kula od karata. Ej, sutra stiže drugi krevet, bacite to, stiže drugi krevet. Pošteno, brat. Ja verujem. Taj će da napravi. I ovaj će da napravi. I lepši i bolji. I ovaj će da napravi. I lepši ja ću ga napraviti. Ti. Posle. Ovo će ga napraviti. Braćo, čini moj duši da obećavaš kad te volim. Ne, ovo će da napravimo. Idemo kod Ričević, imamo dve daske jaga. Nemoj da napravimo. Dimenziju pravimo. Ja, i ovaj. Jel imamo mi sutra dva kreveta? Imate dva kreveta. Jedan gostinski, drugi da. Porodični. Da, imate. I onda neće Boci da nam se sekira. Idemo da radimo, ajde radimo, ajde radimo. Boci, idemo da radimo, ajde. Radimo. Ajde. Znam zašto je tenzija u vazduhu. Deluje da para nemamo dovoljno, šest prosečnih plata je budžet, a nismo sigurni ni u svoju računicu, da li nam je plan dobar. Oko nas, polusrušene kuće, ponekad nam deluje da i mi pokušavamo nemoguće, a svima je jasno da je naša odgovornost i u tome da damo primjer i volju drugima da se vrate i probaju da spasu svoje dedovine. Naš glavni majstor je komšija Mića, švajcarski penzioner. Nisam skoro sreo vrednijeg čoveka. A domaćin Bata je tu da da primer i prvi zapne koliko može. Za radove imamo samo 4 dana i sat uporno kuca. Iskreno da vam kažem, ja nisam očekivao baš da će to ovako da izgleda. Da sad vadimo zemlju sa patosa. Pogledajte, sad se već tu vidi dole, donji sprat. I sad, šta radimo? To uklanjamo i onda posle toga ide znači taj rošti, takozvani onaj od drveta. Pa onda unutra izolacija, piljevina u kombinaciji sa krečom, pa tek onda idu daske. Kako ćemo mi da stignemo, nemam pojma. A da vam iskreno kažem, došlo je poslednje vreme. Vreme da čovek kopa po tuđim kućama. Pazi dole! Zašto ti treba? Ovde sipe vode. Komšije Dušan i Miloš, najmlađi pomoćnici iz komšiluka. Taman će naučiti pored Miće staru tehniku, stari zanat i dobro se zabaviti sa nama. Mićo, šta je to sad? Evo, to je sad ovaj, taj malter što je bio, on je bio podlupljen, tako da mora da ga skinemo da bi stavili novi. I šta sad, zavod koji je kao zaštitio taj objekat, to se zna kako se radi, to drugačije ne može? Drugačije neće da ga radimo, nego kako su oni predvideli. I šta sad tu ide, kao preko toga, šta ide sad? To se čisti i? I stavlja se malter ponovo. Da, a kakav je to malter? Od blata. A od blata malter. I to tako mora svuda da bude? Svude, tako će da bude. Da. A ovi mladi momci? Oni, to što je ovaj, već podlupljeno, oni moraju skinu taj stari malter da bi... A gde ste našli ovako lednu snagu aktivnu? To su mladi ljudi, župe, radni, vredni. Na mobi, na mobi. Na molbu, rade, za svako, šta god za treba, oni su tu. Završava se prvi dan, možda za mene, ali za radnike i za ne,
juri se da se stigne fasada za 4 dana, ne znam kako će to biti. Ono što mogu da vam kažem, danas su urađeni podovi, izbačene stvari, dosta toga urađeno. Sutra nas čeka i nasipanje puta i izrada podova i mislim da je to neki spisak dugačak koji ne vredi pričati ovakvu kameru. Ono što mogu da kažem, ovo mi je simpatično, sam pronašao na kraju dana, kucnuo je čas, sad čujte glas. Priroda je naš, pretpostavljam, spas. Vidimo se ujutro. Lepa je Župa. Kraj Srbije u kome je oživela srpska tamjanika, u kome se ponovo pije srpski prokupac, stare sorte grožđa naših pradedova. Ove poljane, zaseoci, nekada su za familije iz ovih krajeva značile život. Pošto je moj otac 60 godina, imao nekih 15 godina, 16. Znači, nije imao više, on je tu, znači, dolazio cijelu zimu. Od oktobra do februara svi su reljne, samo imamo. Znači, ovo je cijela sad lukana gde se nalazimo, sve su vinogradi bili tih godina, 60 godina. I kad dođe, recimo, čovjek sad u proleće, koliko vidi ljudi sad tu u polju, tad? Pa sad, tad u ljudi, znači, to je bilo kao, znači, kad odeš ovako neki, na primjer, pijacu, neki restoran, eto, kad je puno, na pijac, znači, uvako se odeš. To je, znači, poljana puna naroda, puna ljudi, puna svačeg. I svi su peške dođe, niko nima ni kolani, ni sad peške dođe. Znači, mi smo prvi tako kupili sam već 4. godine, do tada smo svi peške. Do tada svi odavde peške i odavde se vuče hrana. Peške kući i peške, i mora da nese hranu sve na ruku, nema drugše. Znači, nema vremena sredstva, nema traktora, nema i male krave. A selo iza brda tamo? 5 km dođe, znači preko brda. Sati nešto peške? I više kad nosiš nešto? Pa kad nosiš nešto koje je sat i po, znači nema da sineš pre. Bilo je vinskih poljana i vinskih kuća na 20 lokacija u ovom kraju, a danas kao da gledamo samo ostatke jedne vinske istorije. 2020. godinu i 2021. obeležio je koronavirus, a na Balkanu još jedan jak utisak. Kogod je imao selo, nekako se spasio. Zadatak serijala Moja dedovina nije da obnavlja srušene kuće ili nagovara ljude da se vrate na selo, već da pomogne onima koji već dugo planiraju da srede svoju dedovinu, da u tome uspeju. Moja dedovina u Župi u Lukarevini. Kažu, nema puta, loš put, ne može da se dođe do tih kuća, pradedova. I ja kažem, ljudi, u ovakoj smo mogućnosti. Nema drugog rešenja. Nema. Moramo da nasujemo put. To je nekih 360 metara do 400 i tako dalje. I bila je veoma jednostavna procedura. Detektovali smo da džaba mi ovde sada pokrećemo neke akcije ako stvarno ovaj put čim padne neka jača kiša, bude blato do kolena. I kažemo ovako, kako, šta, raspitamo se, pozovemo opštinu, ovakav nasip je već obezbeđen za određene seoske puteve i onda brzo organizujemo čitavu akciju i evo ga, polako stiže, bit će sigurno bolje nego što je bilo. Treba. Jel radimo? Pa kugde, gde se čovek ne nada, tebe ima. Hoćemo da oživimo selo? Hoćemo, nego pa šta? Nema šale. Čekamo vas da dođete. Ja čujem, idem ovde, neko priča. Milane, Milane! Pa kako, pratim, to je više redovno. Ajmo, gurajte, ljudi! Hop! Kada smo nabavili materijal za nasipanje puta, iz opštine, onda je problem bio ko će sad to da odradi taj posao, ko će ovaj put da sredi.
A onda smo se setili da je naš domaćin lovac, da ima svoje prijatelje lovci, da je među njima Zoran Knežević Žuća, koji ima mašine i radnike. Molim lepo. Je li isti krevet? Jer ovaj nije, ovaj... Znam što me gledaš. Ovo nije krevet koji bi trebalo ubacivati u ovakvu kuću. Nije, zato što je moj drug rasturio krevet koji je trebao da bude isto ovakav identičan, pa sad ono drugi, jer niste joj me slušaš. A? Znači, sad bi imali dva poljanska kreveta, ali još ćete sve pod kazan, ne može. A ovo je sad ostatak, to sad nema veze. To je ostatak, ali ovaj... I onaj nije isto. Ovaj bi se uklopio u poljansku interijer, a ovaj neće se uklopi. Ali oni sve što im je više, ako oni idu pod kazan, ne može. Da se loži kazan za rakiju? Da, bome. Dobra je i rakija, ali ne može sa ovakvim stvarima. Znači, to da se razumemo. A ti si se još više iznervirao jer si shvatio da su taj slomljeni i ovaj sada... Potpuno isti. Potpuno isti. Znači, to je bilo meni super, ali... Može, Zete, evo ga, Zete. Može, Zete, samo Dušek da vidimo za meru, pošto i za meru si rekao, bilo je kao, ne može da. Ja sam uzeo po meri, ali sam računao da neće krevet da razvale. Pa rekao si da ne može. Ali su trebali da budu dva ovaka, ne jedan metalni. Znači, nisu smeli da izlome ovaj krevet. Mere, dobro, Dušeći, stali sve. Ama niste smeli da izlomite ovaj krevet, bre čoveče. Ne može da si lomi. Ljudi, imamo Dušek, imamo krevet, makar ovaj jedan, ovaj da razmislimo još. Imamo rezervni, sad kao imamo i rezervni Dušek. Zeticu, kad budeš kopao vinograd, odeći da ležiš. Tema o kojoj se ovih dana mnogo ne govori je da je Zet odveo maloletnu ćerku i preživeo susret sa mladinom familijom. Sad kada se sve stišalo, sa tastom radi i ne pita koliko. Kaži mi jednu stvar. Pazi, ja moram da te pitam logično da mi kažeš. Kakva je bila reakcija kad su saznali za vašu ljubav? Iskreno. Pa šta znam? Malo... Mladi ste. Pa da, da. Bilo je svašta i ovako i onako. Pazi, ja iskreno ti kažem, ja te sad gledam. Koliki je taj put da stigneš od toga da nečiju ćerku oženiš, sa toliko malo godina, a da posle toga zajedno sad radite ovde? Pa šta znam? Dug, onako. Dug, da. Čekaj sam... I kako? Znači, voliš filmove da gledaš? Voliš? Pričamo o filmovima nešto. Da. Sad je sve savršeno. Da. Pa to ti kažem. Tako ti kažem. Ljubav je pobedila. Nema veze, sad je stiglo unuče, sad je sve oprošteno, ali samo da se radi fizički. Ako ne bude radio, ja ću da podsjetim bratu što se desilo. Pričaj kako si super. I evo, danas imamo bebu. I koliko ima on sad? 20 dana. 20 dana ima? Da. Relja. Ja moram da znam da je Relja kad deda non stop priča Relja, Relja, Relja. I mnogo smo sretni zbog toga, stvarno, baš mi je drago. A prošli ste veliku borbu, a? Da. Malo krivudav put bio, a? Pa jeste. Dobro, super. Sad će ova dedovina, mi ćemo probati da napravimo da bude takva da ovde može da boravi beba. Ja sam isto bila mlada, kao i moja ćerka koja se sad udala. Ja sam u 18. godini sam se udala. U februaru mesecu, 28. februara, međutim, na moju žalost, on 22. marta otiđe na ratište. Ja sam praktički snaša bila 20 dana kući, ali sam opet ostala sa njegovim roditeljima i sačekala da on živi zdrav se vrati sa rata i posle 72 dana on je došao. Našem domaćinu Bati je sluh oštećen u ratu. Godine posle, donele muke i nevolje, ali je volja našem domaćinu ovih dana nikada jača.
Jel sad ovo klizanje prošlost? Da. Hoće ovo dobro da bude? Tako, ovo je ravno asfalt, umate ne ovaj materijal. Hoće da to da bude sabijeno? Pa kako, neće to. Znači ovo blatište... Neće da bude. Pole je ovo. Nije nego što je klizavo, ajde što je blato, nema veze nego je klizavo. Takva zemlja je tu koja je klizava. Ne znaš šta je ovo? Pa svaka vinogradska zemlja je klizava. Klizava smonica, tako reći. O majko. Jel mogu ja ovamo da prođu? Ajmo, krećemo ponovo u akciju. Malo je sad smirilo, idemo. Posebna izolacija za pod od dasaka, i to od kreča i piljevine. Naš majstor Mića nastavlja svoje radove blatom. Danas smo uradili drugi sloj blata, takozvanog malter od blata sa slamom i plevom. I sad nam ostaje krečenje još. Uglavnom je sve to rađeno kao i nekada što je rađeno. To je taj stari sistem, nekadašnji, kako su naši stari dede radili. Pomotnici su bili super, slušaju, svi su dobri, sve je okej. Ja sam zadovoljen sa njima i zadovoljen sa posao. Što smo ovo radili, sve će to biti na određeno vreme i malo pre vreme. Ti Miloš ima dedu Zorana, tebi se deda jedan zove? Zoran. Njemu se deda zove jedan? Milen. Milen, a tebi? Milan. Znači vi ste u suštini braća. Ali gledaj sad, koliko gde tebi deduje? Meni u Veljoj Glavi. Meni ovde u Veljoj Glavi. Znači ima dve deduje. Možda prodaš meni jednu dedu? Ne, dedovi nas ne prodaje. Daj bre, čovječe, pa šta će ti nagumilavanje bez veze? Pa učite malo ekonomiju, nema potrebe. Što misli ti? Pa, dedovina se stvarno ne prodaje. Ne prodaje. Ne, meni ne gori nigde. Znači za to, znači samo... Ako u slučaju dođe neke promene plana, znači ne gori, ali javite. Dogovorit ćemo. Eto, ne, to je u redu. A ovo svaka čast što ste radili bez prestanka i tako dalje. Koliko ima Miloš velikih godina? 13. I Dušan Stilni? 14. To je radna snaga. Te molim vas, kaže omladina ne radi. Su laži, insinuacije, na račun nove generacije. A to ti je. Ne smijem da pitam nešto, dođite samo da vas pitam. Samo ovdje izvanje. Hoće da bude gotovo na vreme? Hoće. Sigurno. A kad je vreme? Joj, ubit ću se života. Utorak. Utorak? Sutra će bude gotovo. Hoće sutra stvarno da bude. To je ponedeljak. Nemoj, molim te, da mi sad... Da mi radite. Čekaj se završimo ovo, a sutra ćemo ovo postojiti. Dobro. Znači, može da se, ako se kreći, da se stigne sve. Nemojte, molim vas. Ja nemam slabo srce, ali otkud znam ovako s vama dva, tri susreta i već bi morao da radim da nosi holter. Malo temperamentni više nego... A, više, a? A, dobro. Dobro, ništa, kaže, obećao čovjek pred kamerama. Mislim, ja sam samo zbog toga došao da obeća pred kamerama. I ovaj dan se polako završava. Put se radi, završit će se, kažu. Majstori kažu, završit će se pod. Ovi koji kreće kažu, završit će se sve iz polja iznutra. I svi kažu da će se sve završiti, a ja iskreno da vam kažem, toliko mi daleko deluje to da ćemo mi sada doživjeti da stavljamo nameštaj, slike, lampe i tako dalje, kao kad se krene od Bačkog Petrovca do Kučeva. Peške. Stigla je Bakajela, batina majka, koja se udala u 16. godini i ceo život pamti u ovim vinskim poljanama. Kažite mi, ovo, celo ovo naselje, kako je živelo kad ste vi bili mladi? Pa kako? Pa živelo, tako jako, bedno. Bedno narod, dolazio tu i sa krave i sa kola. Krave tu, pa tu kraveno ćepa, tu vino, tu pravimo vino po drumu, tu. Nismo tarali kuće. Tu je sve bilo.
bačve, burići i tako sve tu bilo. Ali težak posao, puca kičma, a? Kako nije? Pa smo kopali ručno, pa cijel dan kopamo, pa uveč idemo peške kući. I koliko dana u toku godine vaša porodica provede na toj dedovini, što kažete? Eto, moj muž je pisao 120 dana. 120 dana? 120 dana. Pisao. Pisali smo kad god dođemo, zabeležimo. I imali ste beleške? Imali smo beleže, beležio 120 dana. Znači, ova dedovina svaki treći dan nečemu služi? Da, svaki treći dan. Oprilike tako. A kiša, el kiša samo ovo ne može da spere, kažete? Ne. Dobre. Ne, ne, ne može. To je meni sad važno. Ne, ne, ne može kiša da spere, ne može. Sad očekujemo da mali Relja kad poraste da bude nova generacija da vodi ovu dedovinu. Da. Sada kreće neformalna građevinska inspekcija. Bučo, molim. Kako ide, Bučo? Ide, ide. Sada zignimo. Pa sad ide puštenje kondor, stavljen roštilj, išli su kajle, sad ide pena jer je neravno i veliki je razmak između starog okay, patosa. Ok, da stignemo vremenski da sve... Stiže. Dobro, to je važno da znači, možemo vremenski da postignemo. Stiže na vreme. Dobro, dobro. I sproštovati se roštilj. To je važno. Jedini deo gde majstor Mića može da stavi beton je dole u podrumu, jer je već pre 40 godina to dozvoljeno zbog vinske buradi. Mićo, jedno pitanje, čas. Jel stižemo sve da završimo kako treba? Možda će malo da kasnije da povuče beton, da vratim finiš. Dobro. Ali u principu... U principu stizamo. Po onome što smo planirali, će stignemo sve završimo. Obavim. To je važno, razumijem. Ali i da bude kvalitetno. Nećemo raditi... Ne, pošalimo ni malo. Mora da radimo 100%. Vidi. Ovo vam je rekao, pa vi sad vidite kako ćete. Važno je da bude kvalitetno. Obavim. Pa bez toga neće da radimo. Vidi. Ja te za to pozdravljam. Idemo dalje, imamo dalje radnike. Okej. Ćao. Ja moram da radim moj posao. Braćo, kako ide? Odlično. Hoće da stignemo, sve da završimo? Hoće, sve stižemo. Dobro. Jel treba nešto da fali od materijala, nešto? Ljudi, ako nešto zafali, odmah da kažete, znači da se to obezbedi na vreme. Jeste gladni, bre, ste žedni, jel treba nešto? Sve je u redu. Dobro. Zamislite da vam je zadatak da se jedno šest prosečnih, republičkih, što kažu, plata, nekome obnovite dedovinu, okupite radnike, okupite rodbinu, pokušate da napravite neko čudo da ta dedovina dobije onaj stari sjaj. E pa baš to je zadatak moje dedovine. Verujte mi, ovo nije lak posao. Čim smo stigli do Moleraja, to je dobar znak. Ovo je dobra. Na primjer, pošto da vam kažem u serijalu Moja dedovina, pokušavam pola stvari da nađem preko oglasa i mislim da mi ne ide loše. Evo sad ćemo da proverimo ovu garnituru jednu. To je garnitura puno drvo, Vrnjačka banja. Vidimo šta kaže. Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, zovem povodom oglasa za ovu garnituru od punog drveta, ovu starinsku. Slušaj, sad je otišla. Sad je otišla? Sad je otišla. Imam neku drugu varijantu, mogu da ti slikam popodne, pa da ti pošaljem. Ajde vaš, znači ova ode? A, ode, ode, otišla vaša. Otišla, znači evo, znači ja te ne slažem, ali pola sata. Ej, dobro. Ovo je iz Beograda. Iz Beograda, ljudi? Ma da, ba to. Pa šta će njima u Beogradu to? Treba im nešto, dakle, za neko prave, neko imaju neku, neko nešto starinsko prave, znaš. I onda im trebalo baš to neka eto varijanta, tako da u principu, svi su. Ado, ali nije možda serijal Moja dedovina?
Jeste. E, pa Milan i ovdje iz moje dedovine, hvala na garnituri, šalimo se, malo pozdrav veliki za vas. E, to. Jel, Milan, jeste zadovoljni? Jeste, sve okej. Samo da vas pozdravimo, samo malo smo pravili šalu, samo da vas pozdravimo i mnogo je lepa garnitura. E, super. E, ja imam još jednu varijantu, mogu da ti pošaljem ako ti bude trebalo, Milane? Može. Ako budemo išli u neki deo Srbije gdje treba nešto tako lepo, ja vas ponovo zovem. Dogovoreno. Pozdravite mi... Ako ti bude trebalo neka varijanta, to etno mogu da ti nabavite, znaš. Važi, pozdravite sve u Vrnjačkoj Banji. Važi, hvala ti puno. Javi se gdje budeš dolazio. Važi, pozdrav veliki. Ja pijemo negdje piće. Super, pozdrav. Važi, hvala ti. Zdravo. Što me svi zovu na piće? Ima onih koji su srećni što zakon kaže da ne smemo da nasipamo put po celom naselju i narušavamo ovu starinsku celinu. Komšija iz susednog sela ima svoj hobi, kome ova situacija savršeno odgovara. A ja sam zaboravio da popodne stižu ljudi iz Zavoda za zaštitu spomenika Kraljevu u kontrolu radova, jer je kuća pod zaštitom. Evo, ovo, 104 stolice, ovo. To će kao za vinske, da ljude koji hoće da probaju vino, da stoji tu. I unutra će se ubaciti dva stola, stalaže za vino, flaše od vina i slike stare župe. Dobre, to bi trebalo da bude. To. To okej? Okej. Mislim, potpuno industrijska jedna stvar, ali ajde ispred je. Da, to. Ajde, progutat ćemo. To. Nama je to vrlo bitno, sad to se obih u ovom prvom delu, koji je Odžaklija i Blato. Pa ti ide preko toga kasnije Blato? Pa, mislim, Blato da ostane. Znači, samo on mora da zna da ako od nas traži uslove, traži da damo naše mišljenje, mi ne možemo da damo pozitivno mišljenje na ovaj pod. Ne zato što je on ružan ili što ne znam ovo, ono nego što... to treba da se završi u Blatu. U Blatu. Razumemo se. I nema problema, dižemo daske. Samo kaže želimo dižemo daske. Imaš kondor, lepo fino nabaciš. Dobro. I malte ne uradiš kao što ćete raditi dole onaj. Znači da rezimiramo. Posle inspekcije smo došli da dignemo daske, sve ove koje smo stavili i da stavljamo blato pre. To da, ali to samo u ovoj prvoj prostoriji. Dobro, dobro, neka bude tako, okej. To. I ostavite ovu izolaciju dole. Na izolaciju stavljate blato. Na izolaciju blato. Dobro, sve smo se razumeli. Mi sada po zahtevu zavoda moramo vratimo to što hoće ljudi. Da razvalimo ovo novo što smo uradili, stavimo zemlju, ove daske idu na drvljenik, dole smo sve uradili kako treba, tako, dobro, to završit ćemo jer nije kuća na prodaju. Znači mi sad nemamo nikakvu dilemu. Čekamića moj je radio u Švajcarskoj 30 godina. Ja sam rođen u Francuskoj, ali to sad nema veze s ovim. Mi smo, da se zakon ispoštuje, u redu je. Ako se poštuje u zemlji zakon, neka se poštuje. I mi ga poštujemo. Šta mu radimo? Ne dozvoljaju i daske, skiramo daske, stavljamo blato. Za nas bilo je malo strasti ovde. Jedni pričaju kako su ljudi iz zavoda bili, pa rekli jedno, pa rekli drugo. Reč na reč. I mi sa zapada smo doneli odluku. Rušimo. Ide blato. Kako oni hoće i kako moramo. Jer mi volimo blato. Volimo. Tako je, ajmo. Idemo. Ajmo Čekamićo. Ja ne umem da rušim, ali umem da navijam. E, ti navija, ja ću da rušim. Uo, su ga zakovali. Sada je samo važno uhvatiti dobar ritam. Opa! Opa! Idemo napolje. Pazite, pukovačka kobra. Kuna ekser, ajde. Pazi samo. Pazi. Ajde, nosi ga dalje. Ajde, izvolite, uđite. Završit ćemo mi brzo to. Ne brinite ništa, stižemo sve, bez nervoze. Čekamićo, jel tu ide blato sad od ozdo? Blato, da. Dobro, pravimo ga, nije problem. Drži dasku. Sad sledi mešanje blata, nove neplanirane ture. Drage komšije i prijatelji, spremite se za posao do kasno u noć. Ajde.
Danas, ako se ne poludi, neće nikad. Novi problem sad. Gledajte sada šta se dešava. Mi sad po zakonu, normalno, ne smemo diramo ovaj put, jer je sve to celina, ta starinska. Donde smo uradili put? Sad nam stiže beton, pošto ima pravo da se uradi dole, jer je 70. godina urađena prva. Ona i sad mi možemo neku specijalnu smesu betona da dole stavimo u prizemlju. Evo je sad dole betonjerka, ne može se popne uzbrdo. Sad taj beton mora dođe do kuće, a kamion ne može da prođe ovde. A mi po zakonu nismo mogli da uradimo put. Sad smo opet mi krivi. Majstore, šta će se desiti sad? Šta će se desiti? Znaš se desi? Šta? Da uzmem traktor lepo, ja ću čekam i da vuču direktno ovo i da vidi Bog. Kako to, šta znači to? Znači, traktor je dozdo i pravo pred, sipa i ja ću da čekam, nisam ja da pobegnu. Sipate iz betonjerke u traktor? U traktor i ovo direktno ovo i milina. I koliko će to traje? Koliko god traje. I vi ćete da budete tu? Hoću. Iz kog ste vi mesta? Ja iz Ljubina sam. Čestitamo vam, čovek ste. Ajde, do kraja. Još, ajde, još malo, još malo, još malo. Tako je, čeka Milutine. Opa, milimetar. Idemo beton. Ovo nisam video nikada, a verujem ni vi. Upornost ovih ljudi je za nagradu. Župa je čudo. Jasno vam je sigurno da se ovaj dan neće završiti po planu. Proračun je čekamićo do... Do četiri. Do četiri. Znači njega čeka ravnanje ovog blata sad. Je li tako? Moram to blato do četiri, ne mogu ranije da ga završim. Kasno smo počeli, bez, to nije bilo u planu tako. I to je to? I to je to. Znači, nema. A da završimo moramo, ne, ovde. Da nije pošteno da kažem čekamiće danas, ovo se ne bi završilo sigurno. Ovo, po nekom planu, idemo do jutra, sutra novi dan, završavamo. Nadam se. Nadam se. Normalno. Idemo dalje. Ako neće valjda iskrsne ništa, to danas. Znao sam da te noći neću spavati baš kako valja. A kad bih sanjao prethodna tri dana, bio bi to čudan san. Pun pomešanosti, sreće i muke. Poslednji dan u župi, kako smo završili, ne znamo. Sad ide slađi deo, montiranje ovih nekih specijalnih uređaja, ovih starih stolova i tako dalje. Sve sam to našao na našim oglasima, ako verujete. Ovo je poklon za domaćina specijalan. Talandara, roštilj, znači jedan dan meso, jedan dan riba.
dam pasulj. I mogu i u pauzi bakini kolači. I upamtite, nije samo dedovina, to je i babovina, nego mi smo navikli da zovemo dedovina. Dolazi još prijatelja našeg domaćina Bate Rakićevića i celo naselje dobija novi izgled. Sledi najlepši deo posla. Približava se kraj naših radova. Ovde smo u Župi. Radili smo jednu kuću staru oko 150 godina. I iskreno drago mi je da će ovo biti mesto okupljanja ove porodice za onako dnevne izlete, za putnike, namernike, za one koji hoće da probaju vino. Ovaj gornji sprat ovde sredili smo tako da neko može da dremne popodne, neko ko je umoran i tako dalje, onaj dole da primi goste. I mislim da je to dovoljno da ispuni sva očekivanja i onih koji ovde dolaze i familije koje ovde praktično vekovima. Ali za ovog ovde, dečka koji se zove Relja, ovo će imati mnogo veću emotivnu vrednost, jer kad poraste, on će doći ovde i reći, ovo je moja dedovina. Krevet je isti, Bata je ispunio obećanje. Nije sve od starog nameštaja završilo pod rakijskim kazanom za loženje. Lepa stara vinska kuća zaslužila je bolje dane. Želja našeg domaćina je bila da novi život najavi molitva sveštenika Župe. Blagoslovi, Gospode, domova, ispuni ga tvojim zemaljskim i nebeskim dobrima, i one što će u njemu pobožno živeti i truditi po velikoj milosti svojoj. I u Evanđelju se kaže na jednom mjestu da treba novo vino sipati u mjehove nove, a mi danas ovdje doživljavamo nešto još isto tako divno i uzvišeno, to je da novo vino od danas sipamo u stare, ali preobražene mjehove. Živi i zdravi bili na mnoga je ljeta. Najveća želja da budemo svi živi i zdravi, da slavimo još 100 godina ovdje na našoj dedovini.
Sviđa.